gore ono. Koliko ide? Elektron. O, Gine. Koči mod, da jebu koče. Čekaj, da dobiš tre glave. Pamili. Jao, kako ide, jebu zlomil. Jebu, majko, to je. Ovo ima 253. Dobro je, ajde bre. Ej, ovo majke moje. Dobro je, nemoj ga tu, krivina je bre, majke. A zato rekao. Ne ide, tri glave, bez vezi ga snipa. Polak, krivina, ej. Tri glave, dobro je. Nije, bez to su sve. Evo, tri. Jel glave? Tri glave, da ste li vidi što je Dobro je, ajde, hoći. Hoći. Joj, brzine, spadili. Poči, nemoj letečki, majmune, ne pojebat će. Šta ti on, opalimo ljude stigla, vidi ovo. Lubilo! Rej se kure! Polako, majmune. Sine, još uvijek ide 260, familij. No, ja. Dojio sam se, kako ide? Dobro je, sve sam, a dok u galo smanji je. Dobro je, ajde, navuko si ga, dobro je, polako, ajde, evo, ajde, 295. To, tri glavi, smanji, gledaj će nam neko drastu i kupaj. Nemoj, smanji, koji će kurat, smanji. 310, snimaj, 310. Dobro je, ajde. Bibio. Ne ide više, Bibio, dobro je. Ne ide više, 310 familij svoje. Ne ide više, veruj. Ovo je kre zubovi kreten. Utojio sam se familije moje. Trenutno u M6 mašini, od koliko konja? Jebo, ne znam, 500 i kusak. Ja se ovo 500 nisam. Joj, sine, kako ide ovo? Gore bi morao snimati, ovdje ne ide preko, ne ide preko 300 ovdje. Ide pre, kako ne ide budalo jedno? Ne ide više 306, 307. Ooooo, gdje si ti debil živi, majke mi moje?